ću da nastavim na ovu priču, pošto se nekako očekuje od mene da zastupam ovaj segment koji je ovdje označen petim određenjem obrazovanja i zaista je mali. Da, basno se tako. A... Kako obrazovanje? Da, kao tako nam je obrazovanje, da. Ali je činjenica da bilo koja strategija, možemo da napišemo što god hoće. Mnoge strategije su ovdje prošle, mnogi okrugli stolovi, uvijek je moj komentar. Papir trpi sve, ali pitanje je kakva će biti implementacija. Tako važi i za ovu strategiju. Što znači, ako napravimo strategiju, pa čekamo da ona počne da se ostvaruje i da nekakve konkretne mjere primenimo tek za 2, 3 ili 4 godine, bojim se da će propasti ovo. Jedna od polaznih tačaka zaista treba da bude obrazovanje. Ovo što je kolega Jovan rekao, to jeste činjenica. Reći vam samo jedan podatak, kada sam predno 2-3 godine sa vrhom jedne multinacionalne kompanije pričao, dolazili su normalno na fakultet sa idejom da naprave jedan research center i sve je već bilo gotovo potpisano, onda nam se desio ono paljenje granice, pa se to prolongiralo, u sledećem kontaktirali su me ponovo da se aktivirati ta priča. Oni su rekli da na nivou kompanije te godine će zamoliti 700 inženjera da ne ode u penziju. Samo 700 inženjera. Znači, u tom jednom, da ne ode u penziju. Nekoliko im treba kadrova, nego koliko im je kritično da mogu uopšte da funkcionira. Postoje se pitanje, da li smo mi ta zemlja koja može da ponudi toliko ljudi? Ovako kako kaže kolega Jovan, zaista ne može. Zašto? Činjenica je, svi ovdje uglavnom smo iz ove IT struke, kada smo mi upisivali fakultete, pa jedno 90% studenta gimnazije je dolazilo na elektronski mašinski ovdje u Nišu i PM. A onda su jedan svi poželili da budu menadžeri. Pa je taj broj drastično pao i sada se opet nekako vraća taj broj. Postavlja se pitanje kako povećati broj studenta koji studiraju generalnu tehniku, pa i informacijne tehnologije, to je jedno pitanje, a drugo pitanje je kvalitet tih koji studiraju, što je, čini mi se, možda i presudnije od samog broja. Zato što nam najbolja deca, očigledno je, više ne dolaze u globalu priča da studiraju tehniku. Zato što je teško i zato što su jednostavno u jednom trenutku pomislili da će diploma menadžera ili ne znam ja čega izuzetno lepo živiti, pa se vidjelo da to zaista ne može. Šta može konkretno da se uradi? Problem s ovim dokumentom koji ja ovdje vidim je što je iz ovog dokumenta stalo samo jedno ministarstvo. Ako želimo potpuni uspjeh, znači mora da stane i ministarstvo prosvete i nauke i ostalo ministarstvo. Zašto? Pre jedno 6 možda godina sa jednim elaboratom sam bio kod nebitno jednog pomoćnika ministra sa idejom Niš IT region. Sa analizama i tako dalje, sa predviđanjima šta će se desiti. I dobio sam odgovor. Pa dobro, sve je to lepo i fino, ali vratite se vi dole u Niš pa se odlučite da li vam je bitnije da izmestite prugu iz centra Niša, iz grada ili to. Pošto se ne bavio politikom, normalno toga nije bilo ništa. Znači, neko mora to da prepozna. Šta konkretno može da se uradi? Od ministarstva prosvete može da se zahteva, ali ne za sljedeći upisni rok, već sad, za ovaj julski rok, da se nesporno kvalitetnim visokoškolskim ustanovama poveća broj studenata koji se finansiraju iz budžeta. Znači, to je FTN, ETF, elektronski itd. Zna se u ovoj zemlji posle te kuće. Znači, to je direktna mera. Činjenica je da nam je interesovanje za telekomunikaciju u posljednjih par godina opalo, a naglo se je povećalo interesovanje za elektroenergetiku. Postavlja se pitanje zašto. Jedan od razloga je to što deca gledaju gde mogu da nađu posao. Znači, dovoljno je bilo da EPS ozvaniči neki konkurs da će zaposliti, ne znam, 100 ili 200 ili ne znam koliko inženjera i odjedan put je popularnost elektroenergetike kod nas na fakultetu je došla na nivo IT sektora. Skoro egal. A interesovanje za telekomunikacije, što je možda i apsurd, je skroz.
Prema tome, postavlja se pitanje šta tu uraditi. Jednostavno, ministarstvo mora, sva ministarstva, generalno, stav vlade mora da bude da je IT jedno od prioritetnih pravaca i oblasti u ovoj zemlji. Godinama se već u ministarstvu prosvete, odnosno nauke, da već kako se već sada zove, IT stavljalo kao industrijski softver, mašinstvo i nešto, pa je broj stipendija, recimo, za doktorskih stipendija za elektroniku, telekomunikacije, IT bio samo 20 na nivou cele zemlje i tako dalje. Znači, ako želimo da napravimo kadar i osnovu, mora jedna sinhronizovana akcija, ali odmah, ne danas, juče. Nastup prema stranim kompanijama je izuzetno bitan. Ali, rekao sam brojku od 700 inženjera, imao sam, da li tu sreću ili nesreću, da učestvujem u razgovorima sa nekim drugim, sve oni spominju zaista velike brojke. Mi to ovde ne možemo ovog trenutka. Znači, mi to ne možemo ni za 3, ni za 4 godine napred. Svako ko hoće da prebaci razvoj, mnoge firme su dolazile, pa kažu, Sofija je problematičan malo grad, tu nam je nadležalo, pričat ću samo o Sofiji. Zašto? Zato što je izuzetno velika konkurencija i tamo napravim čoveka 2-3 godine i uzme ga druga firma. Hoću da prebacim razvoj u Niš. Više takvih firma je došlo. Što je dobro za grad. Ali da li imamo mi te ljudi? I da li će se desiti ovo što gospodin Jovan kaže, šta